Zdravo ljudi, danas je sa mnom Marko Marioković. Marioković. Marioković, ja sam Vlaško je prezim. A, dobro, ja rekao da nisam nešto dobro izgovorila. Super, dobro. Verovatno znate Marka sa Instagrama. Marko ima svoj profil koji, ne znam koliko, oko 200.000 i više. Sad će biti 250.000 kada ovaj video izađe. Kada ovaj video izađe, što? Da neću ja da te ispromoviš. Hoćeš? Dobit će od tebe ljude koji se interesuju za ovo što ćemo da pričamo. Aha, dobro. A inače, Marko, samo da napravi mali uvod, ima svoju baka Dragicu, koja je totalni hit na internetu. Ukoliko niste to još videli, mada verujem da otprilike 99% vas koji ovo gleda ste videli to, nije vas zaobišlo. Pogledajte, dakle, kako ti se zove profil na Instagramu? Marko Donja crta Marioković. Marko je danas ovde sa mnom jer ja želim da malo više pričamo o marketingu, zato što ovo što si ti uradio i tekako ima veze sa tvojim marketinškim skillovima, način na koji su tvoji profili narasli, pre svega Instagram, onda da kažem, sad imaš ti i drugi neki kanali, YouTube i TikTok, pričat ćemo i o tome. Tako da ja danas sa Markom želim da pričam o tome kako je on sve to izgradio i prosto da vidite iz ugla jednog onako influencera kako to izgleda. A sa druge strane, Marko takođe radi u jednoj marketinškoj agenciji, pa tu onda imamo obe strane toga. I neću ja sad više da vam tu nešto uvodim. Ajde, Marko, odmah, da li sam nešto propustila i da li hoćeš još nešto da kažeš ljudima u smislu kako bi im se ti predstavio, šta radiš i čime se baviš? Rekla si većinu stvari. Dakle, ja sam Marko Marioković, bavim se digitalnim marketingom u ovom trenutku, ali ja bih rekao da sam marketar, zato što sam krenuo iz druge strane grane marketinga, sam se vratio u digital, zato što mi je bilo interesantnije, a u isto vreme sam, ne sviđa mi se ta reč, influencer, ne sviđa mi se ta reč, moram da kažem, ali prosto osoba koja ima pratioce na mreži koji su veliki, a to je sve zahvaljujući donekle baki, a donekle našem tandemu i kako ja to radim. Tako da, bavim se marketingom u suštini. To je jedno veliko polje, svega i svačega. A kako te ljudi doživljavaju? Da li te ljudi doživljavaju? Što misliš, pošto sada je to, da kažem, sigurno dobiješ puno poruka, ljudi ti se javljaju. Da li misliš da si dovoljno nekako predstavio i taj deo ili se više vezuju za baku? Ili da li misliš da te više vide kao influencera ili da te više vide kao marketara, pošto si rekao da bi ti više voleo da te vide na taj način? Pa, definitivno me više vide kao bakinog unuka i to je činjenica od koje ne mogu da pobegnem. I ako bih nekad možda i voleo da pobegnem, ja opet kažem, najponosniji sam na tu činjenicu što sam najpoznatiji unuk na Balkanu. Znači, to je stvarno tako. I ono što se promenilo protiv 20 godina je to što sam bio najpoznatiji unuk opštine iz koje smo, a sad sam najpoznatiji unuk na Balkanu. I to je to, to je činjenica, od toga ne mogu da pobegnem. Ono što ja hoću da se, zbog moje karijere i zbog svega toga čime se bavim, volio bih da mi ljudi gledaju kroz tu prizmu marketinga, zato što sam i sebi pokazao nekim rezultatima da mogu da odradim neke stvari, a ja prosto bavim se time već aktivno, evo, 2 godine. Iako ne mislim da je to neki veliki period i dug period, ja sam dosta iskustva stekao za te 2 godine i mislim da sam i u agencijskom iskustvu i generalno u rada sa influencerima, sa klijentima, uspeo da odradim nešto što možda neki ljudi ne urade ni za 10 godina. Da li je tebi pomoglo to što sa jedne strane radiš u agenciji marketinškoj pa možeš da vidiš kako to funkcioniš i sa te druge strane, odnosno agencija koja angažuje influencere? Da li ti je to pomoglo u tebi kao influenceru, ako ne želiš tako da budeš nazvan? Jel ti značilo što si sa obe strane? Znači mi i dalje mi znači i mislim da sam, ako ne jedan retki koji je na obe strane, koji ja sarađujem i sarađivao sam sa najpopularnijim influencerima na Balkanu, i konstantno sam u komunikaciji s njima i osmišljavam kampanje koje su u vezi sa brendovima i koje influenceri treba da odrade, a isto vreme radim i ja to isto, samo što sam sa te strane influencera i jako mi je pomoglo i volio bih da to i dalje nastavim da radim. Sad koliko će to biti vidljivo i moguće da nastavim, to ću vidjeti, ali mi se sviđa to što radim. Super, to mi je baš onako zanimljivo i ono što se meni nekako sviđa, inače to nisam rekla ljudima, Marko je danas prvi put kod mene, danas smo se prvi put uživo upoznali, iako se mi pratimo na Instagramu već neko vreme i onako oboje smo imali osjećaj, on kad je došao kod mene na vrata, da bi je upoznalo čao, kao da ono, komšija bukvalno. Da, gde ti je i oca. Da, gde ti je i oca i to je nešto što sam primetila, iskreno, koliko te društvene mreže menjaju, sve nekako menjaju.
Mi znaš koliko puta mi se desilo isto tako, na primjer, Katu Ivakić kad je došla kod mene, držala sam joj neku LinkedIn edukaciju i Kata isto, znaš, ono, dolazi, ja je pitan kako je Stefan, kako je, no. Pa bukvalno kako je mama, kako je tata, jer kao toliko, znaš, ono, pa i ovo sad kad si ti došao i spomenuli smo i Milu i da, da. Ja opet volim da kažem, super je, ja imam osjeć da poznajem i tebi neke stvari, ali volim da naglasim da Instagram nije život. I da mi jedan deo života tu plasiramo i kada neko, na primjer, meni prokomentariše ili mi pošalje poruku zašto ovo radiš i to, ja kažem, ljudi, ovaj video traje minut, ovaj sad servije koji sam postavio traje minut i po, eventualno dva. To je, a dan traje 24 sata. Ne radimo baka i ja ovo po ceo dan, baka nije nasmijena po ceo dan, ja možda nisam ni duhovit ceo dan, možda imamo da budemo u nekom lošem moodu, to ljudi moraju da shvate, ali to nekako mozak ti tako naglasi da ti poznaješ nekog i misliš da poznaješ nekog, u stvari vidiš samo deo nečega. To mi je baš mi je super što si to rekao i eto nekako i za nauk ljudima da s jedne strane da mi neki deo svog života tu predstavimo, ali to i dalje je samo neki deo ili delić onoga što mi jesmo. To što je vrhunac mali deo. Jeste i ljudima nekako ne daje to za pravo da sad tebi svi nešto savjetuju, da ti govore šta ti treba da radiš, mislim kao hej, hello, da. Znaš kao da. Moj život, moja stvar. I da ljudi ono što ti kažeš vide jedan video koji traje ne znam minut i da pomisle on ceo dan samo ovo radi. Eto. Kao čovječe to je jedan minut baš mog dana. I jako mi je sad, baš mi je drago i što si tu i što ćemo da pričamo svemu ovome i tema influencer marketinga mislim da je ljudima jako interesantna i da među onima koji nas sada slušaju i gledaju sigurno ima i onih koji bi možda želeli da budu influenceri ili prosto možda su čak tu i neki marketari koji sarađuju s influencerima pa i sa te strane njih zanima kako influenceri razmišljaju, kako funkcionišu, kako izgleda ta saradnja i tako dalje. Pokrit ćemo sve. Jeste, da, baš interesantno. Ono što se meni nekako sviđa kod tebe, i mislim ja ću te pitati naravno i šta ti misliš o tome šta je bilo zasluženo za taj tvoj brz rast. Mm-hmm. Kad smo kod brzog rasta, ljudi, Marko mi je pokazao, on bukvalno ima preko 100.000, ali tako, pregleda po storiju. Da, što je za mene kao, wow, mislim, ja sam isto neki kao influencer, doduše mikroinfluencer sa ne znam, 8.000 i nešto pratilaca na Instagramu i ne znam, moj story vidi iz ne znam, oko 1.500, 2.000 ljudi dnevno i pazi, čak i to dovoljno da ti ljudi koji da to vide i tekako utiče, i tekako isto tako kao influencer kad preporučim neke stvari, naravno preporučam isto kao i ti, isto kao i svaki normalni influencer, stvari koje su u skladu sa mnom, sa mojim vrednostima i sa mojim životom i lifestyle-om. Ali i to isto, da kažem, i tekako daje rezultate. Sad ja mogu misliti na kom nivou je to od tebe. E sad, znaš šta to dolazi? Dolazi do jednog paradoksa. Kako prolazi vreme, sve su popularni i sve možda bolje raditi sa mikroinfluencerima. Mm-hmm. Jer prvo su jeftiniji, kad kažemo za svijet marketinga, manji su budžeti za njih. A druga stvar, više ljudi veruju mikroinfluencerima. Jer postoje, ja sam neko ko je makroinfluencer, ali opet biram sa kim radim i birat ću uvek sa kim radim. I da nisam birao, vjerojatno bi možda sad imao garsonjeru u Beogradu, ali ja nisam izabrao da imam garsonjeru u Beogradu i da nekako varam pratioce i da reklamiram od igleda u lokomotive, da budem buvljak influencer. Nisam to poželao da radim, nego sam birao kompanije s kojima radim, male biznise sa kojima radim, tačno imam svoj neki model po kojima ja i naplaćam neke stvari, a i kažem, radim za džabe. Zato što mi je jako drago kad podržim, kao što ti podržavaš neke ljude i prosto hoće da im izađeš u susret, tako ja radim i zato su mikroinfluenceri budućnost. I vidjet ćeš kako bude vreme prolazilo, svaki mikroinfluencer postaje makroinfluencer u jednom trenutku. Ako se to ne desi, negde koči. Kao što žaba mora da izrasti u žabu, ja volim sa tim da poredim, znači punoglavac će izrasti u žabu u jednom trenutku i bit će žaba. Tako i mikroinfluencer mora da postane makroinfluencer u jednom trenutku. Ako misliš radi pravu stvar. Ako radi pravu stvar, mora da postane makroinfluencer. Mm-hmm. Misliš da nekako, možda ima neki ljudi koji bi baš želeli da ostanu ono tu do 10k, ali da, eto... Sve zavisi od niše. Ako je niša sitna, ne možeš ti, ako si stručnjak za vina, ne možeš da imaš 200.000 pratilaca. Zato što se ne postoji toliko ljudi koje zanima. Ali da. I možda i stručnjak za vino 10.000 pratilaca već makroinfluencer u tom svijetu. Mm-hmm. Tako da on je već na neki način utičen dosta ljudi. E sad si me poveo malo u tom smeru, mislim jako mi je interesantno da malo ljudima objasnimo više kako izgleda rad sa influencerima.
I pošto ti imaš stvarno iskustva i sa jedne i sa druge strane, a negde i ja imam slično iskustvo jer ja sam, da kažem, mali taj mikroinfluencer, a sa druge strane se bavim marketingom i prodajom i ja svojim klijentima nudim jedan veći paket, ne samo sad, ne znam, jedna objava na Instagramu košta toliko i toliko. Da. Ja bih njima samo malo da predstavimo sada zajedno, ti iz ugla tvoje priče, ja iz ugla moje priče, kako to izgleda, kako se sklapaju saradnje, da li ti nekog tražiš ili ljudi tebe nađu, sad verovatno u tvom slučaju ti ćeš reći vezano tebe kakva je ta priča. I kako to, da li imaš ti neki plan, ovo što si spomenuo, biram s kim ću da radim. Prosto eto malo da kažeš ljudima kako izgleda taj neki proces. Proces je dug i dugotrajan i ništa se ne dešava preko noći. Malo prije si rekla moj brz rast. To je sad sve, da li je to brz rast? Da li je rast od 2 godine na 250.000 ljudi brz? Nekome je jasno, nekome nije. Nije se desilo preko noći. Mi imamo profile, na primjer, ja znam profile koje su planuli toku karantina. Jedan od tih profila imao je profil, ali postoje neki profili koji su tad planuli i ugasili se. Ili su manje aktualni, to vidim po statistici, jer imam tu sreću i nesreću, pošto srađujem s influencerima, da pratim statistike i mogu kažem da sam nekako opterećen time, zbog posla kojim se bavim, zbog brendova sa kojima radim, a i zbog sebe, konkurenciju treba da istražuješ, svakako. Postoje ljudi koji su planuli i ostali tu gde su. Tako da je bitno imati tu konzistentnost i taj rast će uvek biti eksponencijalan, ali konstantan. I to je najbitnije za bilo koga influencera koji žele da se bavi time. Nije tako jednostavno i nije tako preko noći da se dešavaju stvari, mora da se radi za džabe, u kom smislu za džabe. Moraš 2 godine je neki optimalni prosek. Može se desiti ranije, sad pričam iz svog iskustva. Nekom treba 3, nekom 4. Nekom i više, nekom i manje. Prosto, tako je, slažem se. Mislim da je to više do toga, do trenutka dok se tebi u tvojoj svesti ne sklope kockice i dok ti u stvari ne probaš i ne vidiš šta ti možeš iz svega toga. To. Jer ja mislim da i neko sa 3000 pratilaca može i tekako da utiče na ljude ukoliko je to ta neka mala niša. Absolutno. I ukoliko tih 3000 ljudi, 1000 ljudi kupi nešto, pa bolje to nego da neko ima 100.000 pratilaca, a da nula kupi proizvod. To ljudi ne shvataju. Kada neko, to je ovo što ti kažeš, slažem se za mikroinfluencere, znaš, kada neko ima, ne znam, 500 ili 1.000.000 pratilaca, tu su babe i žabe. Tebe ne prati samo jedna mala uska grupa ljudi. Jer evo, na profilu tvoje bake, tebe prate ljudi koji osjećaju tu emociju. Da. Možeš misliti koliko im... To nije neka posebno uska kategorija, da kažeš ti sad, kada sarađaš sa brendovima, da kažeš, znate, mene prate social media menadžeri. To je vrlo uska, to u sklopu marketing, digital marketinga, pa u sklopu marketinga, pa u sklopu neke veće, razumeš, oblasti. Ali i to ima svoj neki prostor. Isto kao što ima i prostor neko ko možda priča o fotografiji ili priča o nečemu što je mnogo, mnogo usko. Ne znam, ljubitelj, ne znam, food fetish, lupila sam, znaš kao. Jeste. Znaš kao, svako ima tu neku svoju nišu i samo hoću da kažem da to što ti radiš, to su neke možda neka roba i usluge šire neke, u smislu, znači, toliko se ljudi vezuju za tebe zbog emocije koju tvoja porodica, ti nekako pokazuješ kako prvo tvoja baka koja je preinteresantna, koja nas, mene tako podsjeća nekako, iako moja baka nije bila baš kao tvoja, ali i dalje me ona toliko podsjeća na nju i tako sam ono, ne znam, nekako budiš emocije u ljudima. Da, ti nisi jedna koja mi to kaže, većina mi ljudi to kaže. Da je podsjeća na njihovu baku i da budiš tu neku sreću i radost i taj neki vaš običan svakodnevni život koji nije fake, gdje ti nisi ono u fazonu postavio iza sebe, ne znam kakav, da se vidi da je slikao ono po ovako postavljanje, da je sve ulickano, upickano, da su svi našminkani, sređeni, da je baka naučila neki tekst na pamet, što bi naravno sve bilo osjetilo bi se tako nešto. Meni se sviđa što je toliko sve nekako prirodno i kao i Maja i ona koja je u fazonu, nije u tom fazonu, znaš, obidice, ljudi to vole, kao ono, brate, to je život, znaš, a ne neka namještaljka. I sad sam malo skrenula u temu, ali hoću da kažem, ta neka emocija koju ja, na primjer, isto doživim i koju verovatno i drugi ljudi koji to gledaju, šta ti misliš, vratit ćemo se na influencere, neću to da zaboravim, nego mi sad, kako sam vizuelaca i Marko i ja sam na nekom tom sličnom, i brzo pričamo i... I lako odmah tamo. Moram da kažem da smo mi sad vremena se već ispričali pre ovoga i da mi se to prvi put desilo,
Da, i da sam pomislila, jao ne, brzo moram da palim kameru jer ljudi su trebali sve ovo da čuju. Da mi kažeš sad samo šta misliš, da li sam ja na pravom putu, u smislu moje mišljenje, da li ti misliš šta je u stvari dovelo do toga da tvoj profil toliko poraste? Znači to hoću da čujem, koja je ta neka tvoja jedinstvenost ili šta je taj specijalni recept ako to uopšte postoji, a onda ćemo da nastavimo priču za influencer. Ono što je definitivno da su ljudi došli prvo zbog Baki. Znači bilo su dva, tri neka ta viralna klipa, došli su i ono kad sam dok sam bio klinac, ja sam želeo da imam svoju televiziju. I bio sam jednom predavanju kao student, Bildije držao, Ivan Bildije držao predavanje i on je rekao da, pozdrav za Bildije, on je rekao da će, to je bilo 2015-16. godine, rekao je da će televizija u potpunosti izgubiti svoj uticaj u jednom trenutku na određen broj ljudi i da će društvena mreža uzeti primat. I na neki način sam poželao da imam, da moj kanal bude na neki način televizija ljudima. Da se opuštaju posle posla, da pogledaju, da prate, ali da, opet da to ne bude reality, u smislu da ljudi gledaju reality, znači ceo život, opet pričam da vraćam stvarno da Instagram nije život, nego da budu opušteni, da izazove neku emociju kod njih, da kad pogledaju neki klip sa bakom ili fotografiju s mojom sestrom, mamom, tatom, drugom babom, da budu zahvalni prvo što imaju živi zdrave roditelje, živu zdravu babu, sestru, da se sete svoj, ukoliko ih više nemaju, da to nešto izazove kod njih. I to je ono što ste rekla, emocija. Dakle, ljudi mene konstantno veđaju, ma to je zbog Bake, to je taj uspeh. Jeste, došli su ljudi zbog Bake, ali su se zadržali zbog te emocije koju mi budimo i ne postoji recept, postoji samo to da budeš svoj. Znači, ako si svoj i ako radiš to kvalitetno, ljudi će to prepoznati i ako nisi fake, rast je neminovan, ali sve to moraš da budeš konzistentan. Znači, ne možeš da stavljaš jedan klip mesečno ili jedan klip nedeljno, moraš da budeš konzistentan i moraš njima, kao što je televizija, da je određen program, dakle, da budeš strikan, kao imate danas video u 9, sutra, to smo već pričali mi privatno, ne možeš da ne uslovljavaš ljude da ne čekaju nešto, što je i dobra i loša taktika, ali da ljudi znaju da možda jednom dnevno mogu da očekuju nešto od tebe, jer će oni dolaziti tu. I sam algoritam, to su sad neke druge stvari, favorizujete stvari i ako nisi radovan, doći će neki drugi ljudi koji će zauzeti tvoje mesto i onda će oni njima lajkovati, tu tebi pada reč, pada ti sve. Malo jeste ta, to je baš mašina. Jeste mašina. Ta Instagram je pametno osmišljen, isto kao i sve druge društvene mreže, gde te tera da moraš da budeš tu. I moraš da ti kažeš, ja mislim da je ta formula, ovo sad upravo što si ti rekao, da to možemo da predstavimo ljudima da lakše u svojoj glavi raščlane, da kažemo da bi ti kao došao do tog nekog uspeha, potrebno je poverenje, potrebna je neka emocija. Da ti izazoveš kod ljudi tu emociju. I potrebno je ovo što smo naveli, neka konzistentnost ili da si tu, da si prisutan. Ne možeš ti jednom da te ima, pa da te mesec dana nema. Jeste, ono što je ljudi, generalno koji žele da budu influenceri i koji se pitaju, lako je njemu, on samo snima. Takvi ljudi se stvarno ježim, jer sam ja nekad bio u tom fazonu. Mislio sam, ja bože šta ovo radi samo sa snimom. Ne, to nije, i tu ljudi moraju da shvate. To nije samo obično snimanje, to zahteva određenu energiju koju ti daješ samo u tome, tom projektu, tako kažem, i određeno vreme koje ti tome posvećuješ. I kad kažem emociju koju ti treba da izazoveš kod tih ljudi, ta emocija će povući taj algoritam. Dosta influencera kod nas koji dalje sarađuju s kompanijama, zato što kompanije nekad rade po principu, ma on je dobro odradio posao, radit ćemo opet sa njim, su već zamrli na neki način i rade neke fazone koje su stare 2-3 godine. U fazonu bude post, slika se influencerka ispred zgrade i sunce je i napiše danas je lepi slučan dan, šta ćete vi danas da radite? I povuče ljude da komentarišu, kao što je to neki pitanje, call to action, neki koji će povući ljude da nakon, evo ja danas pun kafu, super, to ćeš moći da uradiš jednom, ali se to konstantno ponavlja. I ja nekad to uradim, ne kažem, to je formula da sam algoritam krene da radi, da ljudi da se zainteresuju. Postavljanje pitanja na kraju. Da, ali ako to stalno radiš, ljudi će to prepoznati, neće imati, doživit ćeš takvu situaciju da će imati dva komentara na postu, a ti si postavio pitanje i nema ništa gore za tvoj profil i za sebe kao ličnost da ti vidiš da ti nisi izazvao ništa kod ljudi, a to je bilo fake na neki način, jesi ti hteo da to izazoveš. Najbolje, opet kažem, biti svoj, jer ja kad sam se savjetovao generalno sa ljudima, kad je ovo sve krenulo, ja sam znao da će biti haos, znao sam da će to daleko da stigne, ali kad je stiglo, ja sam bio zbunjen i kao, šta sada radim? Kaže, ne, ništa nemoj da radiš, uzmem sve stvari u svoje ruke, da, ali budi svoj. I budite svoji i to će ljudi prepoznati. I stvarno jeste tako. Imam plan, ali opet to nije nešto striktno, radimo kako radimo i
ovako će uvek i biti, šta god bude bilo sa svima nama, bit ćemo svoji. I to je suština svega, budi svoj i trudi se i budi maksimalno u tome i budi konzistentan. Ja uvek kažem, budi konzistentan u nečemu i budi stalno prisutan, ne mora to da se sili. Naravno, razumeće ljudi ako nisi tu jedan dan ili dva, ili ako nisi duže tu, objasni ljudima zašto nisi bio tu. Ne moraš da ideš u detalje ako ti se nešto strašno desilo i to, ali probudi to poverenje kod njih i ljudi će to da ceni, povezit će se sa tobom, imaće utisak kako ja dođem kod tebe pa da se znam. Jeste, i vidiš to, taj moment, čim imaš taj neki utisak da nekog poznaješ, očigledno da si se jako povezao. Naprimer, ja sam se sa tobom na više nekih nivoa povezala u smislu, pa i jedna od stvari, naprimer, koja nam je zajednička i to da volimo da pevamo. Pa da. Tvoj profil može da se vidi kako ti lepo pevaš i kako Baki pevaš i opet isto ta neka emocija kako ona reaguje na to. To je naš neki hobi koji mi tako imamo, definitivno neka stvar koja je uživanje i koja tu nas prati kroz taj život, da li će to jednog dana biti nešto više od toga ili ne, to je sad već na nama. A jako mi je lepo sve ovo što si rekao i objasnio, ceo taj jedan, u stvari super mi što tako objašnjaš da ljudi malo razumeju i da taj posao influencera koji neko misli da je to nešto trt u smislu kao ti to časkom objaviš. Čoveče, vi nemate pojma, ono nekad stvarno koliko zahteva to, pa ti si evo meni sad pričao i opremi, o hiljadu nekih stvari, da sam imao u fazonu, wow, kao da, u pravu si, treba da promenim telefon, treba da ovo, treba da ono. Delo je jednostavno, ali nije jednostavno. Da, delo je kao jednostavno, zaista delo je jednostavno i kao ti misliš, to je stvarno full time posao. Jeste, i opet, želim da se vratim na zaradu, jer ljudima je to nevjerovatno kao koliko zarađuje. I naš narod, pogotovo ljudi kod nas u kraju koji su bake žive u seoskoj sredini i kad vide te pratioce, pomisli ljudi, uff, oni zarađuju milione, znaš. A i generalno ljudi misle kad nekog što ima više pratilaca, on više zarađuje. Apsolutno ne mora da znači, mi imamo razne vrste influencera i verujte mi, ljudi najmanje zarađuju entertainment influenceri. Kad kažem entertainment influenceri, to je, mislim, najmanje. Neću uopšte sad da pričam koliko zarađuju, ali to je, na primjer, moj profil kućna devojčica, profil negujmo, profil, sad mi je još, nikom mi je još ne pada na pamet, ali ti veliki. Zato što nemaju usku nišu. Pa to ti kažem. To je ono što govorimo ljudima, profil koji ima 10.000 ili 5.000 pratilaca sa uskom nišom. I ti znaš, i vjerovatno i pratimo, na Instagramu ima dosta ljudi koji priča o tome, non stop se priča o tome. Ima toliko nekako Instagram edukatora, oni su pre svega marketari. Ja kažem, ja jeste da je moja niša LinkedIn i da sam ja tu prepoznata i da će tu ljudi prvo da dođu kod mene, ali ja ono što učim ljudima su marketinški principi koji se primenjuju konkretno za tu mrežu, ali ti i sa tim mojim kursom ćeš znati i na drugoj mreži to da primeniš. Yes. Jer to je ono isto što ti radiš, ti ako si znao na Instagramu, jeste, postoje razlike, nije isto YouTube i nije isto Instagram, ali ti kad znaš, kad imaš marketinški prodajni skill, ti ćeš samo da se prilagodiš mreži. Ti ćeš bilo gdje te hoće da uradiš, ako dovoljno dugo proučiš tu mrežu i skapiraš šta tu radi. Jer evo sad ćemo se dotaći i TikToka i stvarno jeste razlika. Znaš, nije isto kao Instagram, onda, ali šta ti radiš? Pričala sam sa Istokom Pavlovićem o tome. I on kaže isto, ajde vidim tu, šta tu najbolje ide. Aha, znači, ovakav tip sadržaja ovdje prolazi. Moram se prilagoditi takvom tipu, jer ne mogu nešto sa Instagrama samo prebaciti tu, na tu mrežu i očekivati da će to da bukne. Ista stvar i sa LinkedInom. Ne mogu da uzmem post sa Facebooka i da ga copy-paste na LinkedIn i da očekujem, to je to, sad da ću da stavim. Ili da pevam Bake na LinkedInu, mislim. Da. E pa to. Da, i da predstaviš na taj način na LinkedInu Baku. Naprimjer, za tebe ti sad možeš na LinkedInu sebe da predstaviš kao marketing stručnjaka ili kao influencer ili kako god ti želiš da izvučeš ono koji su tvoje najče snage iz toga što ti radiš. I da to predstaviš na mreži koja je za to, za biznis, gdje se očekuju, tu ljudi prosto ne očekuju da vide Baku kako se zeza i sprda, jer prosto nije mreža za to. Jeste, to ljudi nikako ne mogu da shvate i onda srdaju tako. I jako je bitno imati plan. Ja opet kažem, oko te zarade i makro, ja uopšte ne želim da ljudi misle kao da zarađujemo od Instagrama i da možda zarađuje više nego neke entertainment profile koji su duže tu ili koji imaju još više pratilaca, da, ali zato što je moj model svega ovoga bio drugačiji. Ja sam mogao, jako je na početku kada se odlučite koji ćete možda influencer da budete, da li ćete da budete entertainment influencer koji će da stvara takav sadržaj koji privlači više ljudi i više će ljudi zapratiti, ili ćete želite da budete beauty influencer, modni influencer koji više zarađuju, ja sarađujem sa njima i više zarađuju i zarađuju toliko da... Zato što su žene kupci, da, a žene su najbolji kupci. I čak i ja koji sam u fazonu, ok, to je sad postoji, budem u fazonu, bože,
kad znam koliko smo radili zajedno, koliko je ova zaradila samo od tog nekog našeg našeg angažovanja i opet svaka čast tim ljudima i ti ljudi se cimaju za sve to i trebalo da izgrade sad taj brand, ali zarađuju i činjenice, ali meni su dolazili veliki profili u DM i pitali me odakle ti verifikacija, to je sve preko veze. Kako ti sarađuješ sa ovom kompanijom? Ajde, izvim se kad si rekao verifikacija, me stvarno ne zanima. Verifikacija se dešava, tu se ne dešava preko veze, ja želim opet da kažem, imam 26 godina i ježim se što je ovoj zemlji sve preko veze, ne pominjem sad politiku, znači, ali se ježim od toga i jako sam ponosan, za svojih 26 godina ništa nisam dobio preko veze, znači ni posao, ni mesto u Strenjačovskom domu u prve godine, ni srednju školu, ni ocenu na faksu, ni bod, ništa nisam dobio preko veze, ok, sad se dešavaju neko mi ustupi mesto u redu zato što poznaje baku, na primjer, eto, to je na neki način jedino što dobijem preko veze, zato što nas poznaju, ali u ovoj zemlji svi ljudi misle da ide preko veze, tako su mislili za to Instagram verifikaciju, zato što kako ja sad dobijem Instagram verifikaciju, tu sam 2 godine na Instagramu, a postoje neki ljudi koji su duže tu, kako oni nemaju verifikaciju? To je ono što pričam, nisu konzistentni, ne razumiju se dovoljno ono što rade, nisu se dovoljno posvetili tome mreže na kojoj su, a za verifikaciju je dovoljno, prvo da vas pomenju mediji, znači morate da se nalazite u medijima, to je prva stvar, druga stvar moraju da vas googlaju, dakle da googlaju vaše ime i to je dovoljno. Stvarno, i znači to je da apliciram za to. Ti možeš da apliciraš za verifikaciju. Wow, i mi imamo profile koje... Super mi je što sad pričamo, sigurno nekom ovo interesantno i baš te pitam i stvari i koje mene zanimaju. Znači, ja aplicijem, kako ide sad taj proces? Imaš request verification na samom Instagramu u podešavanjima. Ja sam 2 puta podnosio, prvi put sam, odbijen sam, zato što kao poslali su mi da nema neke osnove. Koja ti je osnova tvoja? Ja sam tamo stavio, imaš... Moraš imati zanimanje. Da, moraš imati zanimanje, staviš svoje ime i prezime, obavezno ličnu kartu ili pasoš. I ja sam stavio influencer. Kako god brzim tu riječ, ali stavio sam tu. I kako si, po čemu si poznan, stavio sam Marko Marijuković, jer me po tome googlaju. I u proleće je bilo prošle godine, nisu me prihvatili. Onda sam opet uradio prošle jesen i pustio sam to i posle nedelje dana sam samo video ono plavu kvačicu. I jeste li posjeći zato što i klijenti više vrednaju kad ti je verifikovan profil. Kako? Ljudi, to je priznaci u tome. Da. Iako su meni sve te brojke, mislim znamo i sami koliko, evo i sad si rekao i to je jako mi je drago što tako iskreno i otvoreno pričamo o svemu, ljudi neki se mnogo povode tim brojkama. I meni se 1000 puta dešavalo da ja izađem negde i da neko me vidi kao sve super i ne znam, onda otvori moj profil i kao 8000 pratilaca, kao odmah me gleda nekim drugim očima. Jako čoveče, moguće. Ali stvarno to utiče tako na ljude. Utiče. I ta tvoja kvačica i te kako utiče na taj tvoj, to je social proof, to je nešto što ljudi i klijenti kada vide, to daje veću vrednost onome što ti radiš i onda ti zbog tako nekih stvari prosto i te stvari moraš da imaš. Jeste. Tako da nema ništa se ne dešava preko veze, sve stvari... Ne, ništa, da ne kažem ovo što ti sad rekao. Ja sam isto lik koji nije ništa, pa ne mogu da kažem ništa. Jeste, šta znači preko veze? Svaki posao sam dobila tako što sam išla na razgovor, tako što sam aplicirala. Posle neko preporučio, verovatno. Ne tako što sam bila nečija čerka, unuka, nečija sestra. Ali hoću da kažem da ja ne posmatram tako stvari. To što većina ljudi posmatra tako stvari, to nisu svi. Jer pa znam, znam. Ljudi kao misle. Pa da, misle neki ljudi. I ti neki ljudi, možda su i neki od njih ljudi koji nas gledaju, možda nisu, ali ja ne mislim to. Ja ne mislim da je nemoguće uspeti. Kako moguće uspeti bilo gde, a ako si uspeo u Srbiji, mislim da sigurno možeš da uspeš i gde god drugde. Definitivno, da. Tako da, kao toliko su mogućnosti bezgranične, ali granica je u umu. Jeste, sve zavisi od nas, ali to ljudi ne kapiraju i dosta me ljudi pita kao kako da se zaposlim, oko fakulteta me dosta pitaju, pošto sam ja završio političke nauke, da li ima posla posle fakulteta i onda ja, posle 4 godine fakulteta i obrazovanja formalnog, kažem ljudima, ljudi, nebitno je stvarno, pogotovo te društvene nauke, ja svoje diplome još nisam preuzeo. Što je, nije za primjer, ali opet kažem, značilo mi je da steknem neku rutinu, značilo mi je da dokažem sebi da nešto mogu, da uspijem u tome da možda budem vredan i da dokažem sebi da mogu to da uradim, ali posle toga niko vam ne daruje posao i imamo taj obrazovni sistem koji nas uči da budemo radnici, da radimo za platu. To je ono što ja pričam stalno. Da. Da se pratimo, to sve isto pričamo. To je to, da radimo za platu, posle fakulteta ima posla za ono ko hoće da radi, ja uvek to kažem, ima posla ko hoće da radi.
Naravno da ima. Koliko ideja samo, kao neka osoba nema ideju i što ti kažeš, a kad smo sad kod toga, jel ti pišu, kako bre stižeš čoveče s tolikim profilom, toliko te ljudi prate, jel ti čitaš te poruke što ti šalju? Ja mogu kažem da čitam poruke. Kako stižem, iskreno ne znam. Definitivno sam zavisnik od društvenih mreža, to je činjenica. Ali stižem da pročitam, ne odgovorim na sve, odgovorim na smislene poruke. Najviše volim one ljude koji mi napišu ovoliku poruku i napišu, verovatno ovo nećete pročitati. I ja im pročitam i odgovorim i ljudi budu srećni. Zato što ne želim uopšte da me gledaju kao neku nedostižnu osobu koja ima 250.000 pratilaca sa svojom bakom i ne mogu da mi se obrati. Zato što prvo nemam taj osjećaj, druga stvar, može da mi se obratiš koliko god pratilaca imaš. Ako ti imaš neku dobru ideju i ako ti hoćeš da pomogneš sebi, meni ili da radimo nešto zajedno, slobodno mi se javi, ja ću ti odgovoriti. Ali ako je neki bullshit, tako kažem, da ti podelim sliku svog psa, da ti lajkuju ljudi na Instagramu... Joj Bože, zašto ljudi to rade, kao da su normalni? Da, da, kao pomozi, molim te, ili izreklamiraj nam stranicu. Kad pričamo o tome, moram sada da kažem, to je, nek vam izvuči kao promocija, imam svoju outreach radionicu gde učim ljude kako treba i kako ne treba. Zato što mnogo ljudi ne zna kako treba, da. Javljaju se gledajući sebe i posmatrajući sebe i svoje potrebe. I kao čoveče bre, jesi ti normalan? Kao, da, da. Si bukvalno, jel si ti normalan? I sam si sad rekao da ti takve poruke ni ne pročitaš do kraja. Tebi iz prve reči, iz prve rečenice jasno, da. Kao dan ti je jasno i kao... Prvo, svaka čast što to čitaš, ko ne znam, ja sam samo htjela te pitam ili imaš neki asistent. Zato što meni je teško da čitam. Nemam asistente, kako stižem, ne znam. Nije mi teško, volim da čitam, ali imam 8000, pazi koja je to razlika. Ja imam 8000 i nešto pratilaca, koliko ti imaš pratilaca, i ja sam nekad u fazonu, ne mogu da stignem svima da odgovorim, opet što ti kažeš, nekad se stvarno potrudim, posebno kad nešto vrlo smisleno, onda isto stignem, znaš kao, ali to nije, prvo nije ni zdravo, ni za tebe. Ti postaješ zavisnik od društvenih mreža. Ja sam zavisnik, ja moram od toga. Ali moraš i da kažeš ljudima, ono što kažeš, bitno je da budeš iskren. Da kažeš ljudima, ljudi, možete slobodno mi se obratiti i sve, ali trenutno sam to radim, kao ono, ako nekom ne odgovorim. Znaš, kao oni već to i razume, se vide, nema šta tu kao da razume, ali sam kažeš ono, neko vidi, imaš 10.000 pratilaca, pa kad da stigneš to da pročitaš, čoveč? Jasno, jeste, previše, pogotovo ako neka kampanja. Znaš što možeš isto da isključiš ono... Isključio sam. Jesu. Isključio sam. Ja bih poludao. U jednom trenutku nisam i bili su onako talasi. I onda, kad sedam s prijateljima, kao, znaš, odlačiti pažnju, serijama stiže nešto, ili ljudi mi kako možeš ovo. Ja sam u jednom trenutku stvarno navikao na to, zato što sam... Kao droga. Kao droga. Taj osjećaj kada je nešto novo stiglo. Jeste, jeste. Kao notifikacija. Jeste, to je zavisnost. Ja otvoreno pričam, ja sam zavisan od društvenih mreža i mislim da je to generalni problem po ljudi. Zavisni su, ali sam svoju zavisnost dobro iskoristio, moram opet da kažem. Unočio sam svoju zavisnost. Ja sam u tom smislu, ali ovako, meni je najveća nagrada, opet kažem. Ja sam neko koji je vezan za svoju porodicu i porodica je neko, ne mora da bude to klasično mama, tata, brat, sestra. Porodica su naši prijatelji, porodica su naše bake i deke. Ja imam nevjerovatno odnos sa svojim bakama i dekama. I to je nešto što meni probudi, ja sam sve ovo nastavio da radim nešto što su me ljudi krenuli da šalju poruke i reagovali na taj sadržaj koji sam ja delio sa bakom. Ne samo njene psovke i naše smiješni videe, već taj naš odnos. I kad su mi slali, podsjećali mi na moju pokojnu baku, nastavite to da radite, popravili ste mi dan, godinu, nedelju. Wow, koji je to boost? To je taj boost. Aj, onaj osjećaj. I to te, to te radi... To je mnogo jače nego bilo koliko da te neko plati. E, da. I ja kažem, ja isto kad objavim, kad meni neko pošalje, pročitala sam tvoj članak i zaposlila sam se. Da, nema ništa lepše od toga. Ja ono kao, joj, nema ništa lepše od toga, stvarno. Nema ništa lepše. I ta motivacija da ti nastaviš to da radiš, pa besplatno, vrate, deliš to znanje. Znaš ono, i oni ljudi što pitaju kao, pa ti sad kao pričaš tu besplatno, šta ako ti neko ukrade ili te uzme ili kao što ćeš ti da pričaš na radionici ili... Kao, znaš ono, totalno neko razmišljanje. Ne znam, ja uopšte ne razmišljam tako. Tako ljudi gledaju i za Instagram. Na Instagramu ljudi naspataju da nije situacija kao na YouTube-u, ti od pregleda ne dobijaš ništa. Na Instagramu, mislim, tebe, ti na Instagramu zarađeš samo, možeš da imaš affiliate marketing ili da radiš plaćene saradnje. I ja isto to tako gledam, pružam svojim pratiocima svakodnevni sadržaj, ali se nekad desi da uleti neko sponzorstvo i to je sasvim normalno. Kao što opcija, ja vraćam da su sad društvene mreže zauzeli primat pored televizije i to me nervira kod nekih influencera. Moj profil je jedna televizija koja se zove Marko Marijoković. Na toj televiziji vi imate svakodnevni sadržaj, ali kao što na televiziji postoje reklame, tako i ovdje postoje reklame. A ukoliko bude više, ako ikad u životu bude više reklama na mom kanalu, nego videa koji nisu sponzorisani, slobodno vam otpratite,
a toga neće biti. Zato što i televiziju ljudi gledaju zato što gledaju neki sadržaj koji njima prija, nekad prebace zbog reklama, nekad ne, nekad istrpe te reklame koje su 6 minuta po zakonu kod nas na RTS-u, ovo sad progovara fotonovac iz mene, ili 12 minuta na komercijalnim televizijama, istrpe. I to je to, reklama će biti i normalne su stvari. Ono što mene nervira kod drugih influencera je to što je njima svaki sadržaj sponzorisan. I na neki način su dobili te pratioce zato što su delili besplatan sadržaj, trudili se, cimali se oko svega sve toga to, i unište sve to. I to ljudi nikako da shvate taj model. I kad neko želi da postane influencer, dosta su mi se ljudi javili sa tom željom, nemojte da počnete od toga da se slikate sa plazmom ili Nescafom ili da tagujete brendove, nećete ništa uspjeti time, to je totalno fake. Budite specifični. Ako ne mora niša, imam dosta devojaka koje su umladne blogerke. Misliš, hoćete kažete totalno pogrešno fake it ili make it, da. Gde oni su već u fazonu, ja sam influencer da. I pokazuju nešto iako ih niko nije platio Absolutno, za to. Nema ništa gore. Super mi je, odlični su mi savjeti, evo ja isto sve što nešto novo naučim. Baš mi je to zanimljivo i reci ljudima što treba da rade ako hoće da bude influencer. Prvo moraju da budu, opet kažem, konstantni u tome što rade. Da li oni prikazuju svoju porodicu, sebe, svoj način oblačenja, svoj rad oko kose, cveća, svega. Znači konsistentni i konstantni određen period. Vidjet će oni po tome da li je to ljudima interesantno ili nije. Opet kažem, to je Buildi pričao, mislim da je to isto pričao. Ako vidite da vam najde ljudi, znači nemojte budete u fazonu, jao svaki trud se isplati, ne, moraš da se cimaš činjenica, ali ako vidiš da posle nekog određeg vremena ne ide i nema rezultata, nemojte da nastavite to, probajte nešto drugo. A i to se zove u marketingu testiranje, AB testiranje. Da. Gde ti, ja isto tako kažem, znači nemoš ti da kreneš jedan dan i da budeš u fazonu, ovo ne radi, odustajem. Da. Daj sebi neko vrijeme da vidiš da li radi ili ne radi, ako ne radi, brate, nisi lud da lupaš glavom u zid, nego onda probaj nešto drugo i dođi do onoga što radi. Kada dođeš do onoga što najbolje radi, svoje snage usmeri u to. Nemoj da se rasipaš na 100 nekih strana ili da otvoraš 100 različitih društvenih mreža zato što je tako rekao Pera Mika Žika da. I zato što da. To negde pročitao i zato što ljudi tako gledaju jer nemaju dovoljno znanja i iskustva. Ja kao gledaju šta ko piše, gde šta kako, što nema veze sa životom ako sami nisu to isprobali. Ako sami na svom primjeru nisu osjetili kako to izgleda. Jer džaba tebi teorija ako ti u praksi to ne isprobaš. Jeste. I on, znači, to je glavno, da testiraju, da vide kako im ide. Onog trenutka kad ti bude angažovala jedna jaka kompanija, samo je pitanje vremena kad će da krene da angažuju ostale velike kompanije. Velike kompanije kopiraju jedna druge, to je činjenica. Marketing nije, ne može se izmisliti topla voda i kompanije, pogotovo kod nas, ako vide da je neki influencer dobro odradio posao nekog proizvoda, oni će kontaktirati za svoj proizvod koji nije iz iste branše. Hoćeš da kažeš, po agencijama se brzo priča raširi da. I zato jedna osoba koja je dala dobre rezultate, obično krenu i drugi da je kontaktiraju. Apsolutno, to se desilo i sa mnom. Zato što i ljudi iz tih, to je rekla i Kata Ivakić, ona je izbacila, inače sad isto baš ima svoj e-book o influencerima. To mi se isto dopalo što ona je isto neko koja je kao ti radio s obe strane. Ona je radila u marketinškoj agenciji i uporedo je isto kao i ti. Gradila, doduše njen profil je mnogo uža niša, nije tako veliki kao tvoj, ali nema veze, ona je takav influencer u svojoj oblasti. I ona kaže da ti ljudi iz agencija čuju se, sarađuju se, druže se, oni jedni drugima kao ko je super, ko nije. Jer ima toliko fake, ima toliko influencera koji su kupili pratioce. Ali pazi ti, čoveče, kad pokažeš nekom, ono, okreneš onaj screenshot koliko ti imaš statistike, pa ti bukvalno, ti kad daješ rezultat, pa nebo je granica, ti možda cenu daš s kojom se ti osjećaš. Ja opet kažem, neću svakog grada pričati o svojim cenama, ja dajem razumne cene, dajem cene koje su na osnovu rezultata, ja imam cenu koja da opredam. A opet znaš da se nisi podcenio? Ja sam se podcenio na neki način. Znaš da jesi. Znam da jesam, ali... Neki influenceri kod nas su prebahati, ja sam sarađivao sa mnogima i prebahati su. Moram tako da se izredim, možda to bezobrazno s moje strane, ali su prebahati. Kao, na primjer, možda Baka Prase ili... Pa i Baka Prase, ja sam i sa njim sarađivao. A jesi? Jesam i preskup je, činjeni se da je preskup, ali on, on ima neki svoj fazon i ja opet kažem, ja ga nikad ne napadam, ja ga nekad i branim, zato što sam sarađivao s njim. Bio sam baš u komunikaciji s njim određen period i on je profesionalan, u svom poslu može da priča ko šta hoće. On je izabrao tačno način koji će ljudi da se hajpuju, da li je to dobar način, da li se tebi sviđa ili ne, to je tvoja stvar ili moja, ali on je sebi napravio lični brand kakav
ko zna kada će kada napravi kod klinaca. Klinci su sad prebacili na TikTok, to je druga sad priča, nisu više YouTuberi toliko aktuelni, ali su influenceri bahati. Ja sam svoju cijenu napravio, imao sam tu sreće da budem s obje strane, pa da pratim cijene ostalih influencera. Da imaš neki reper, jel? Da imam neki reper. I moja cijena, iako to nisu možda male pare za običnog čovjeka, i šokirat će se možda neki čovjek kad vidi koliko to nešto košta, ali marketari, mislim da nisu... Mislim da tim kompanijima to da. Jeftino. Ja mislim da je jeftino, ali opet, što to nisu male pare, ali taj reach, koji, na primjer, post sponzori sam dobio je 300.000 reach, zna se koliko mora se platiti taj reach, generalno, da se sponzoriše na Facebooku, a uz taj toliki reach ide i moje angažovanje, angažovanje nekoga iz moje porodice ili bake ili bilo koga, tako da taj reach ne može se plati. A influenceri su takvi u posljednje vrijeme da se apsolutno ne trude, znaju da će da ih angažuju, slika se sa ovom šoljom, tu je neka kafa i napiše nešto, ljudi vide da je to fake reklama, dobije toliko malo lajkova, ne potrudi se i misli da će to tako doveka da ide, ne ide doveka, jer ti šalješ statistiku konstantno i na osnovu te statistike će te poslati možda ponovo, a nekada ne pozovu ponovo, zato što vide. Mnogo mi se sviđa sad ovo što si ti rekao, ti si baš zbog toga što si s obe strane, uvideo si gde ne treba da grešiš, da ne treba da poletiš u smislu ja ću sada da otaljavam zato što ja sad imam rezultate ili zato što ne znam, nego i dalje se osjeća ono sa početka, a to je ta energija i ta emocija zbog koje te ljudi prate. Ti ne smiješ njih da izneveriš zašto oni tebe prate. Što ti kažeš, da, bit će tu neka reklamer, naravno da ti treba nečega da živiš, da. Hey, kao da. Hello, to je svima jasno, mislim. Ono. Opet kažu, meni ovo nije primarni prihod, opet da. Je vjerovatno i najveći prihod kad se sve sabere, ali mi nije primarni prihod i ne želim ikad u životu da mi ovo bude primarni prihod, jer ne želim da zavisim od toga da li će se moj post nekom svidjeti ili ne, u tom smislu. Tu pogotovo široko narodnoj masi koja je podložna tome da može nešto da ishejtuje ako se ne sviđa i da ja od toga zavisim. I to mi se više onda zavisim od sebe i od određenih broja ljudi s kojim radim, da su to klijenti ili, ali ne od nekog običnog čovjeka. I ne želim, nikad nisam ušao svojim u ovo da od toga zarađujem. Ovo se desilo spontano, na primjer, što se tiče zarade. Iako sam ja znao da to može to da se zove, nije mi to, opet kažem, meni je boost bio to što meni neko kaže ulepšao si mi dan, godinu ili nedelju, kogod može nekom zvučali fake, jesli da kao ti ovo radiš zbog toga. Naravno, održalo mi je to što će neka kompanija da bude zadovoljna na mojim radom i naravno, javljaju se sad ponovno te iste kompanije, jer smo imali, moje postovi su imali dobar reach i kad nekom pošalješ statistiku od 300.000 ljudi da je video post, pa naravno da će opet da te angažuje, još ako uradiš dobro, ti postaješ brand ambasador tog proizvoda ili tog brenda. I to je budućnost, dakle da influenceri budu brand ambasadori. Da se ljudi vežu za nešto na njihovom profilu, a ne konstantno buvlja. Evo ljudi, danas sam dobila ove čarape, danas sam dobila... Trajanje poklona, kakav da. Užas. Da, da, a to radi. Neću da kažem, ok, ja nekad otvorim poklon, ja volim da otvoram poklon, ali hoću samo da kažem, otvaranje svakodnevno poklona. Da, kao, da. What? Kao, ok, otvorite nekad, ponekad poklon. E sad, to imam isto savjet za budućeg influencera koliko bude htio da se tome posveti, ja verujem da hoće. Do određenog broja pratilaca prihvatite kompenzaciju, posle toga ne. I to je činjenica, i to ljudi koji se bave biznisom ne mogu da shvate, pogotovo srednji biznis, ja tako ne kažem srednji, zato što kompanije imaju novca i to je činjenica. Ja imam svoj neki model da velike kompanije ima za njih i jedna cijena, za male biznise nekad ne postoji cijena, prosto mi se nešto toliko mi je lijepo sviđa i želeo da imam i pomoći ću im, zato što u ovoj doba, pogotovo i korone i generalno situacija kod nas u zemlji i svega, treba podržati nekog sa nekim malim biznisom oko čega sad ima. Izvini samo da kažem ljudima, pošto možda sad neko sluša i sad je spremio svoje poste da ti pošalje poruku, molim vas. Znači, molim vas, ovo ne znači da će on sve male biznise da podrži, i on će da podrži nekoga koga on želi, a ne vi, koga vi vas želite. Jeste. Tako da, stoga hvala kažem, ne, naravno moram to da kažem, zato što kao ne želim da sad odjednom, zato što jesi dobar dečko, imaš super emociju, vidi se i načina na koji radiš i kao ono sve što pričaš i spominješ i neke hejtere i nešto što ljudi kažu, a jeste, ti to radiš ovo ono, bukvalno kao... Bolite uvo za njih. Da. Kao u njihovom univerzumu to nije moguće zato što za njih to nije moguće. Kao, ja se ježim toga, kad mi neko nešto kaže, ma jeste, malo sutra tipa ona zarađuje to i to, ili radi to i to, ili kao, neko čuje šta ja kažem. Prodeš maglu. To prodeš maglu, da. Kao. Da. Vidi, ljudi, ja bi najviše voljela da svi vi znate da prodate maglu. Da. Kad biste vi imali te prodajne veštine, vi nemate pojma gde biste vi bili. Znači, marketing i prodaja su ono must stvari u današnje vrijeme, pa i ako ste slikar, i ako ste pekar, i ako ste vodoinstalater,
Verujte mi, nemate pojma koliko ćete, velika je razlika, da ćeš da zaradiš 500 evra ili ćeš da zaradiš 500.000 evra. Eto, to je razlika. Eto, sad smo se dotakli hejtera i oni su deo svega toga i mora da ih bude i... Hoću tu da se ogradim. Sad kad si rekao mora da ih bude, to je neko moje, ono, pričali smo o tome pre nego što smo krenuli ovaj video, da to u stvari moje je također jedno loše uverenje. Zato što ne mora da ih bude. Moje uverenje je bilo da kao eto na putu ka uspehu, to su neke bakterije koje tebe očvršćuju, tvoj organizam, da bi ti prosto nastavio u pravom putu i smeru, da ti očvrsneš kao takav jer ti to treba, jer ti da bi i posle ostvario neke mnogo veće stvari, moraš da se malo za neke stvari očeličiš, ali uopšte ne mora. Ja opet kažem, mora da bude, ali sve zavisi, negde mora da bude mnogo, ali mora da bude bar 9, ne moraš s njima da se sviđaš. Naravno da ne moraš s njima da se sviđaš, ali i mi na neki način svojom energijom privlačimo hejtere. Jasno. I to je ono što je meni moj coach ukazao na to, jer kao, prosto, ja isto tako prihvatam svoju odgovornost da način na koji ja iznosim neke stvari, prosto ljude deli na one koji su za i na one koji su protiv. I to je skroz okej, meni oni uopšte ne smetaju. Ne želim ni da zalazim u to, jer sam ranije zaista zalazila u mozak tih hejtera, imam svoje teorije koje su prilično na tu temu, onako, zbog čega ljudi to rade, i ja znam zbog čega oni to rade. A to je njihova stvar, ne želim čak i da pričam sada o tome, jer kao, to nema veze sa mnom. Njihov komentar najviše govori o njima, a ne o meni i ne o tebi. Nema nikakve veze sa tobom to što je tebi neko napisao, tvoja baba je sranje ili ti si... Nažalost, kad je nešto toliko veliko, komentari su... Mene ne pogađa za ništa što je u vezi sa mnom, mene samo takav sam, vezan sam za nju, za svoje, kad nešto napiše neko za nju, ali sva sreća više hiti u meni, nek me hiti u preko sutra, ako hoćeš. A što misliš da ona to pročita? Ne, ona ne pročita, hvala Bogu, ona je najizražen. Nego zato što mene, nemoj da mi ređete baku, ljudi, u fazonu sam, znaš, dođe mi, radi me to, znaš, nemoj da mi ređete baku šta me ona skrivila. I onda ljudi na Twitteru su tek, mislim da je naša Twitter zajednica naj... Ali znaš zašto? Zato što tebe to povređuje i ljudi će namjerno to da radi. Ma nju nek samo, ja kažem, mene nek diraju, samo nju ne diraju. Pa evo sad si rekao koja ti je slabost, sad će to da te diraju. Pa nek me diraju, sad znam. Sad će baku da ti diraju, zato što si to tako rekao i zato što ti samo treba da skapiraš da tebe to ne zanima. Kapiraš da nema veze sa tobom, to ima veze sa njima. Znam, ja sam na tom putu osjetio. Ja sam do 100.000 pratilaca na profilu došao na lep način i sve to bilo super i u tom trenutku se dešava da me negujmo izbacuje. Ja sam bila! I ti si bila? Ne, u stvari nisam na negujmo, nije se desilo. Nije se desilo. Bila sam... A to je žao, oni to drže. Negujmo drže. Eto, da, to isto sam tamo osvanula. I ono što pričamo, kao eto, inače Danija, možda ispričaš ljudima kako si ti došao do mene, baš tako kao hejtera. Da, ja sam došao do Janjin profila tako što je neko napisao na Twitteru da li radi ova žena bilo šta drugo sem na LinkedInu. Pošto se predstavila kao LinkedIn, ja rekao, hajde provjerim zašto ljudi hejtuju to da vidim i pogledam i zapratim i tako postanem tvoj vjerni pratilac i član newsletter liste, vjerni. Hvala, i ja sam tvoj vjerni pratilac. Ja idem ko Milice i ti. Jeste, kažem ja, Milice i ja kako smo se spojile, ja tebi serdaru, ti mi Vojvodu. I samo skupljam ljude koji su na mom energetskom nivou oko sebe i kao, znaš koji je to u stvari, wow, kao... Milica tipa koju pratim sa Instagrama, koja živi dve ulice od mene, kao ja sam u fazonu, ovo moguće, kao, znaš, ono... To je to. Tako da sam ja tako upoznao. Tako da kad god, kad neko nekoga hejt, to je slobodno proverite, nema veze, daje se ni to nekom neka pažnja. Nekad je hejt opravdan, stvarno, ja imam neke stvari koje hejtujem, ali stvarno ne želim tome da dajem prostora, niti da to delim sa više ljudi. Ja ako stvarno hejtujem nekoga, imam svoju, pa ti imaš svoje prijatelje i... Kao neko svoje mišljenje, hoćeš da kažeš. Da. Misliš o nekom nešto loše, kao. Ali mislim da to nije razlog da ti javno to iznosiš. Ili da mu komentarišeš nešto, kao, šta hoćeš da... Da. To ne prinosi ni tebi, jer tebe truje ta energija, niti doprinosi toj osobi. Jer uvek pomisli, ja mislim da svaki hejter i svaka osoba koja, na primjer, evo na ovaj video želi da ostavi komentar, treba da razmisli o sljedećoj stvari. Da li moj komentar ikome doprinosi? Da. Znači, razlika između konstruktivnog feedbacka i hejta je ogromna. Naprimjer, neki ljudi na moj prethodni video o Istoku, gdje sam bila sa Istokom Pavlovićem, su pisali različite komentare. Nije isto da napišeš, Janjo, malo si čoveku upadala u reč, malo si ga sekla, super pametna si ti i sve to, ali povedi malo račun o tome. Ili da mi neko kaže,
ružna si, glupa si, kako glupa čabrbljava, kako ružan glas ima. Da. Bože, jel ti ljudi kapiraju da kad neko to pročita, on ne misli ništa loše o meni, nego misli koji debil za tu osobu. Da. Kao, jel moguće da nekom komentarišeš fizički izgled, kao, jel moguće? Jeste. Ali dobro, imaš i takve ljude koji će lajkovati to, zašto su ti ljudi kao i oni. I takvi ljudi će biti... I oni se okupljaju, isto kao ono u onim zajednicama, marketing grupe, gdje se onako, oni su srećni kad nekog popljuju i kao, znaš ono, one kao smajlije što plaču kao od smeha. Da. Ja sam u fazonu, ko stavlja te smajlije na nešto što nije zaista smiješno i kao s ciljem humora, kao... Jeste, ali opet kažem, svu tu energiju, ako hoćeš da popljuješ nekoga, guraj u sebe i radi ono što voliš i prati na mrežama ono što voliš. Jer kad pratiš na mrežama ono što voliš, društvene mreže služe za neki način, došle su tu da bi nas opustile, došle su tu kao zabava, ali dosta edukuju, kao što si ti edukator. I za bilo šta u životu što voliš da radiš, samo prati to na mrežama. Zato što ćeš ti nesvjesno i dok se opuštaš i dok ležiš posle posla ili gledaš nešto učiti. Tako ja i oko marketinga pratim, ja mislim sve moguće što može da se prati oko digitala. A nije baš ni dobro da pratiš sve. Ja pratim sve i toliko sam... Zato što dobiješ previše. Ja bih ti savjetovala da uzmeš par osoba koji ti se baš sviđa i koji ti energetski leži. Zato što ima puno stručnjaka, znaš, ali ti nađeš neko koji tebi baš... Ja mislim da sam ih našao previše. Zato ti kažem, mislim da to nije dobro, jer ne ti potrebno da pratiš 100 ljudi, dovoljno ti da pratiš 2-3 osobe. Dovoljno ti pratiš jednu osobu ako je ona... Slažem se, nego ja što da pokupim. Znaš zašto? Jer tebi to zagušuje tvoj prostor stvaralački, jer si ti kreator pre svega. Ne možeš čovječe da iskonzumiraš, toliko sad sadržaja ima, da ne možeš ti da pratiš sada i Peru, i Niku, i Žiku, i Instagram marketare, i kurseve, i ne znam ja šta, to je ono... Nama se prekinuo prethodni video, zato što nam je puna memorija, tako da ćemo sada da nastavimo jer nismo završili, a ovaj video mora da ima neki završetak. I da kažemo neko posljednje pitanje, ili pretposlednje, vidjet ćemo, za tebe, Marko, je šta se promijenilo kod tebe od kada si postigao taj uspjeh na mrežama? Da li su neki ljudi koji su bili tu s tebe na neki način otpali jer nekako nisu možda se uklopili u sve to. Eto, recimo, da li se nešto promijenilo? Promijenilo se svašta. Opet kažem, mi smo sad trenutno pričali, a mogli smo da pričamo još 3 sati, ja mislim da pokrijemo sve. Vide gledalci da bukvalno još jedno 5 sati onako može lagano da se možemo. Da. Promijenilo se svašta i bilo bi suludo da se nešto nije promijenilo. Donijelo mi dobre i loše stvari. Opet kažem, i na neki način i na poslu mi je donalo dosta stvari da ja mogu da imam neki social proof, što se kaže. Da ja sam čak prešao u digital sektor, ja sam bio u agenciji gdje sam krenuo da radim u BTL sektoru, ja sam radio sa promoterima, što je jako teško i najteža grana marketinga je BTL, kad radiš sa toliko ljudi i organizacija svega i to. Digital je mala beba u tom smislu za taj stres u marketingu. A ovako što se ljudi tiče, to sam htio da kažem ljudima, ukoliko bilo šta krenete u životu da radite, a to se ne sviđa vašoj najboljoj drugarici, našoj najboljem drugu, prijateljima oko sebe koji imate već duži period u svom životu, poslušajte ih, ali ne znači da su u pravu. Ako se oni time ne bave i ako se to njima ne sviđa, treba da vas podrže u tome ako vi baš toliko volite to da radite. Ali ne treba da vas putavaju i ne treba, i morate da vidite ko je tu da vas dobronamerno posavetuje, a ko je tu da vas povuče dole. I ja sam imao tih problema i određen broj ljudi u mom životu više nije tu zbog toga. Ne kažem zbog toga da što je moja baka postala popularna i ja postao popularan na mrežama, već prosto to su neke životne situacije. Hvala Bogu, pa su mi se opet neki ljudi pokazali, tu su bili i pre toga, tu će ostati i zauvek sad, zato što svakako smo situacije prošli zajedno. I to je suština, dakle, da pazite koga slušate. To sam i od tebe čuo, a to sam čuo i od mnogih ljudi koji su kod tebe gostovali i postane podcastima. Znači, pazite koga slušate, to je suština. U smislu da nije svaki savjet za vas, pa čak i ovo što smo Marko i ja danas pričali, ukoliko to ne rezonuje sa vama, to je sasvim u redu i vi ćete slušati nekoga, kao što je Marko rekao, ja sam od tebe sad nešto ukrao i svaki put od nekoga uzmem nešto, mislim, to je normalna stvar, znaš, kao vidiš neko nešto radi bolje nego ti ili čuješ nešto što ti onako malo promijeni perspektivu, pa naravno da ćeš da probaš, aj probaj sad i ti to, ako je on, na primjer, uspeo, a tebi je to super, kao daj ja da probam to, da li radi, da li ne radi, to. Znaš. Ako ne radi, ne radi, ako radi, trudi se, cimaj se, isplatit će se, mora da se isplati, ako nešto voliš da radiš i ako se cimaš, mora da se isplati, trud se isplati ako u početku kreneš da vidiš te mikro rezultate. A ako nema rezultata u određen period, baci se druže, radi nešto drugo.
Da, nije sve za svakoga. I nije čak ni ovaj, i ovo što pričamo i u influencer marketingu i cijela ova neka priča, da ljudi skapiraju da ne, to je posao, znači nije lako, nije da ti padne sa neba, da bi došao dotle, treba godine nekog tvog truda, uloženog u to i energije i nekog besplatnog sadržaja, da bi ti kao eto neko mogao nešto da naplatiš, jer niko tebe neće da plati ako ti ne donosiš rezultate. Jasno. Možda hoće prvi put da se zezne, ono što si ti rekao gde uzmete neki influenceri i prosto nisu svi dobri, ne pokažu se svi isto. Jasno. Ne zavisi to čak ni od broja pratilaca. Jasno. Neko ko ima 100.000 i neko ko ima... Neće prodati nešto. Ne mora da znači, da. Da, i onda, ali sve ljudi, sve može se meriti digitalno. Sve može se. To je super, jer to nije kao reklama na TV-u, pa ne znaš koga je pogodila, pa 100 puta vrtiš jednu te istu, jer ljudi znaju da bi nešto prodao, neko mora bar 7 puta to da vidi, da bi se odlučio za tako nešto, ako to rezonuje sa njim. A ovdje sve možeš lepo da pratiš. Jasne, imaš statistiku, imaš analitiku. Bogatstvo digitalno. Jeste. Jeste, ljudi se više uglavnom kad su makroinfluenceri vezuju za te reach kampanje i brand awareness kampanje, ja to najviše volim jer je to i suština, a nekim malim biznisima je suština da prodaju, što je potpuno nerazumljeno, ali ljudi ne shvataju da uspeh i u tom biznisu ne dolazi preko noći, već da moraš da izgradiš biznis i da ne možeš ovdje da krene prodaje i da radiš te traffic kampanje koje će ti dovesti nove klijente, lidove i kao ovdje jedan će ti bukne biznis preko noći, pogotovo taj mali. I to ljudi moraju isto da shvate, da li bili influencer ili imali svoj neki mali biznis. Slažem se. Marko, hvala ti puno što si bio. Hvala tebi. Nadam se da je bilo interesantno koliko je i meni bilo interesantno. I nama. Da, i nama. Kažem, eto, niste čuli taj naš prethodni razgovor koji nije bio snimljen, ali i takako mislim da i kroz sve ovo ste mogli da vidite i kako mi razmišljamo i šta mi radimo i na koji način. To bi bilo to. Marko i ja vas pozdravljamo i eto, nadam se da ćemo Marko i ja još nekada da se ovako spojimo. Hoćemo, sigurno. I možda čak i nešto otpevamo zajedno. Da, još to da radimo. Jer što da ne, kao, pa što da ne? Slažem se. Kada smo već tako svestali. Slažem se, da. Slažem se. Eto, zdravo ljudi, vidimo se u sljedećem videu. Ćao.